prijatelj rubrike Oldtimer, OMV, energija za bolji život. Po onoj narodnoj napravit ćemo mi još lepše i još starije. Nastao je ovaj modern Oldtimer, VW MS2, ručni rad, jedini na svetu. Sa volanom gospodin MS lično, Milan Stefanović Uča. Je li Učo, šta je bila inspiracija za ovaj automobil? Inspiracija je bila davna još 84. godine, poseta Berlinu, mom kumu. Noćni izlasci, lepi automobili i da oko mi je zapao ovakav jedan automobil Opel Super 7. U tom trenutku rodila se želja i ideja da se takav auto napravi, ne da se kupi, jer u ono vreme bio jako skup, ali da se napravi. I tek tamo negdje 2000. godine, 2003. sam počeo polako sa razmišljanjem i skupljanjem delova šta mi sve treba za jedan takav auto. Ispod zadnje haube, gde i treba da bude, je motor od bube 1300 iz 1972. godine. Milane, daj one ostale brojke. Motor 1300 kubika, 72. godine, kao što si rekao, 44 konjske snage, maksimalna broj obrtaja 4000, obrtni momenat je nekde oko 95 Nm na 2600 obrtaja, stepen kompresije 7,3 prema 1. Znači nije neka moćna mašina, ali za ovakve potrebe i za ovakav automobil sasvim dovoljno. A ubrzanje i maksimalna brzina? A ubrzanje nije baš ono, ti si navikao verovatno da to budu jednocifreni brojevi. 7, 8, pa 4, 5, ali ovo je malo dvocifreni broj. 18 sekundi do 100 km, ali mereno s jednim drugarem koji ima 105 kila. Da je bio neki malo manje gabarita, možda bi bilo i 15 sekundi. A je li barem maksimalna brzina trocifrena? Da, to da, to da. Trocifrena je oko 120 km na sat. Iako znam da će u videu biti mnogo hejterskih komentara, ali ovo je, dame i gospodo, Oldtimer po načinu rada, po opredeljenju i po ugrađenim delovima, najvećem broju njih. Pa sve motora, šta je još oldtimerasto? Oldtimerasto na ovom autu su i instrumenti na instrument tabli, pa tu su i retrovizori od Kawasakija, prednji žmigavci od Aprilije, farovi od traktora. Svako da ima tu dosta delova koji su sa raznih strana skupljeni da bi se ovaj auto napravio. Ja ću malo da cinkarim. Brave na vratima od peglice. Da, da, da. Da bi napravio ovaj automobil, ti si praktično iz čista mira postao i karoserista. Kako je to išlo? To je bilo dosta muke. To je korišteno malo i stiropora, i stirodura, i pur pene za modelovanje. Znači, ništa nisam imao gotovo, nego sve sam morao da pravim. Makar bilo je to iz glave pravljenje. Ništa planovi za Lotusa. Jedino što sam imao, to je jedna slika skinuta sa interneta, šasija, kako je izgledala, celosta šasija Lotusa, njeni gabariti, dužina, širina, međusobinsko rastojanje, visina patosa do volana. To su neke osnovne stvari koje sam morao da ispoštujem da bi ovaj auto što više ličio na originalan Lotus Super 7. Međutim, nije baš ispao kao Lotus Super 7 zbog gabarita same šasije, položaja zadnje osovine, torzije i motora koji stoji pozadnje. Samo još da dodam da su dugački paneli, znači koji idu od matane od početka do kraja, liveni na staklu. Staklo sam koristio kao osnovu za izlivanje velikih tih dugačkih panela, a prednja hauba je korišćena od zastave poli, pa sam ju malo seko kombinovao i tako sam napravio prednju haubu. I koliko vremena treba da se napravi jedan original MS2? Pa meni je za ovaj model trebalo i da kompletiram sve da završim, trebalo je dosta vremena. Jer rađeno je sve po sistemu pokušaja i pogreške. Bilo je tu dosta i promašaja, bilo je tu dosta i bačenih delova, bačenog materijala, jer nije mi se svidjelo jednostavno to kako je ispalo. A rad je trajao dosta dugo, trajao 13 godina. I nakon toga dolazi pakao zvani atest. To je bio šlag na torti. To je trajalo godinu i po dana. Sam atest je trajao veoma kratko u Automoto Savezu, moram pohvaliti Milana i Trifuna. Momci su to radili jako brzo i kvalitetno. No međutim, iz Agencije za bezbednost saobraćaja nisu uopšte bili zainteresovani za ovako nešto, za ovakav projekat.
Ja sam tako iskustvo imao i 84. kad sam napravio prvi bagi, da je bilo, ako imaš para, što to praviš sam, kup sebi auto pa se vozi. Ajde malo da se frljamo na engleskom. Kakav je MS2 u vožnji? Pa dosta različit odnosu na bubu, zato što je niži, 420 kila je težak. Ubrzanja su malo bolja nego bube, malo je porađeno na motoru, vjerovatno si primetio da ne ide kao obična buba. Stabilan je, krut je dosta i kako se pomeri volan levo desno, tako se pomera i auto. U milimetar mogu vam reći, da. Evo u milimetar, da. Pred nama je sezona, koliko često voziš ovaj auto? Stignem da se malo provozam, ali ne tako često. Najčešće destinacije su do Venca ili do Slankamena, a inače ova maleckica što je radila na tehničkom pregledu ove godine, kaže, izvinite, koliko ste vi prešli kilometara, pošto ima napisano, kaže, rekao, 290 kilometara. Da, rekao, 290 kilometara, nemam vremena da ga vozim. A inače, kad se vozim, onda stvarno uživam u njemu. Ako se eventualno pitaš, ti si kod mene položio kao konstruktor automobila, kao one man fabrika automobila i kao test vozač. Tako da, ukoliko ikad krenem sa nekim da pravim hot rod ili red rod, obratit ću se tebi. Dogovoreno, sa zadovoljstvom, u svako doba.